Dobar dan, ovo je Mali dnevnik, a ja sam Tadija. A ja sam Pavle. Danas u Malom dnevniku gledat ćete sve manje kiseonika u okeanima, ideje za proslavu Nove godine, vikend u Beogradskom marketu. Naučnici su nedavno saopštili da u okeanima iz godine u godinu ima sve manje kiseonika. A šta to tačno znači, Pavle? To znači da su pojedine biljne i životinjske vrste koje žive u okeanima ugrožene. I to sve zbog globalnog zagrevanja. Pa to je užasna vest, Pavle. Možemo da pričamo o nečemu lepšem. Sutra nam stiže Nova godina i tome se svi radujemo. Radujemo se slavlju, poklonima i Deda Mrazu. Jao, ja jedva čekam. Baš sam uzbuđen. I ja sam, ali imam jedan problem. Ne znam ni kako, ni gde ću da je proslavim. E, vidiš, zato postoje naši reporteri koji imaju rešenje za svaki problem. Zato pažljivo gledajte sledeći prilog. Došli smo u vrtić Noeva Barka da pitamo decu kako će da slave Novu godinu. Ja planiram da gledam crtače. Ću da slavim Novu godinu tako što ću da provedem dan sa mamom i tatom. Planiram da otvoram sa mamom i tatom poklone. Slavit ću Novu godinu sa porodicom. Jećemo kolače, da se igram. Želeo bih da mi crni Spider-Man dođe u posetu kao Bojagi i da slušam mamu i tatu. Da slavim svoju godinu sa dekom. Ja želim bebu braćinku. Želim da slavim sa mojom sestrom i da otvorim poklone i da budem jako srećna kad je Nova godina. Ja bih sa bakom i dekom da pravim novogodišnje kolače. Hvala bi da stavim sa mamom i tatom i da puštamo dečje pesme. Ja bi za Novu godinu volela da pada sneg, da se grudvam i sankam, da mi se zarumene obrazi. Za Mali dnevnik Dunja, studio. Ovaj decembar bio je pun zanimljivih događaja širom Beograda, ali i Srbije. A naši reporteri su se potrudili da ih isprate i da nam prenesu svoje utiske. Dobra stvar je da nas i u Novoj godini čekaju neke vrlo uzbudljive stvari. Tako da već možemo da napravimo planove. Ali pre toga pogledat ćemo kako je izgledao jedan vikend u Beogradskom marketu. Došla sam na Beogradski market da saznam šta se ovde dešava. Zdravo Ivana, šta vi ovde radite? Zdravo! Mi organizujemo danas dečiji market u Beogradskom marketu. Svake nedelje od 10 do 14 u okviru Beogradskog doručka organizujemo po neku aktivnost za decu. Ove nedelje je to dečiji market i radionice svesne pažnje, odnosno mindfulnessa. Tako da sva deca i roditelji mogu da dođu i da stvari koje im više ne trebaju razmene sa drugom decom. Tako da ima baš svašta, i igračaka, i stvari, i nakita nekog, baš ima dosta stvari. Tako da to je to, a onda nakon marketa imamo radionice svesne pažnje sa Marijom Leskovac. Marija, vi ovde držite radionice. Možete nam objasniti o čemu se radi? Jeste, danas imamo promotivnu radionicu mindfulnessa, odnosno razvoja svesne pažnje za decu od 6 do 12 godina. Ova promotivna radionica treba da najavi osmonedeljni ciklus mindfulness radionica za decu u Home Place centru koji kreće od 17. januara. Radimo na tome da vežbamo naš fokus, koncentraciju, svesnost čula, svesnost pokreta, saosećanje prema sebi i prema drugima i još mnoge druge zanimljive stvari. Posjetite Beogradski market. Za Mali dnevnik Dunja, studio. Ove nedelje u rubrici Sport pričamo o biciklizmu. Kristina, kakav je sport biciklizam? Biciklizam je jedan vrlo lep sport, dobar za telo i inače mi uvek idemo na trke grupno, nikad ne idemo sami i cilj trke je da osvojimo medalju i da se lepo provedemo. Što se tiče vremena danas, krajnje je vreme da počnete da se spremate za ulazak u Novu godinu. Zato vežbajte brojanje od 0 do 10, ali unazad. Kraj godine je sve bliže. I zato, umesto samo da čekate vatromete i poklone, učinite neko dobro delo. Nekad je malo sasvim dovoljno za veliku sreću. Zdravo!